I pozdrav ljudi, MNS Mukežo, danas ćemo igrati Clash Royale. Ja sam malo krenuo igrati, ali vi ćete vidjeti kako se igra. Ja sam malo teško igrat. Izgleda da je lagano. Ja sam malo ima još nekih. Još tu više. Evo ga. To je od negdje. Ali igru sam jedan tako da sam skupljala, a sad idemo igrat. Znate, početni igrate Clash Royale. Ja sam jedan skupio sam. Napadamo se.
Oni imaju jedno, a nama će ovo. Ćemo sljedeći put pobijediti. Hoćemo. Moramo tu. Mi moramo ih uništiti. Ja moram biti jači. Ne smije. Ne! Evo ga. Tu. Imam ideju. Imam jako dobru ideju. Evo ga. Ovo krav. Treba nam bombarder.
to. Samo još plus 60 sekundi. Pobjeda je naša! Pobjeda je naša! Yes! Yes! Okej, eto ga. Ajme da pobjedim ovo. Izvinite, malo se ja ne čujem. Ali sad ću ovo zatvoriti vrata. Pošto ovo je jako glasno. Mama usisava. Tako ne. Ja bih da završim ovaj epizod. Tako da. Eto da, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, ako jeste, obavezno da se like. I isto ti potpise na moj kanal ako još ništa. I vidimo nekog sljedećeg videa. Ćao!